jedini imam ovde licencu da vam ovo prodajem, a vi morate ovo da završite, da li shvatate da mi do tada, do prvog, moramo biti usklađeni sa svim arhivskim zakonima Evropske unije. Pa šta, ajme, nemoj me srati više, Boškić. Jer ja sam bio Evropska unija, pra-Evropske unije. Ej, aj, nemojte mi o tome. O Jugoslavici čovjek govori. Evropa prije Evrope, mini EU, druže. Docente Ilija! Kažite vi, docent. Naše preduzeće bilo je broj jedan u Jugoslaviji, Boškić. Ispred tih Slovenaca što profesor govori. Da. I to ne po, ne znam čemu, po glupostima, nego prema, po odnosu prema strankama, dečko moj. Pa znaš ti šta je nama? Ugasi to, ide mi u oči. Direktor Marjanović govorio svaki dan. Znam, šta? 1000 puta smo... Šta je govorio? I njemu vrijeme ide. A šta, to je, to je dobra šala, ali ne to. Ne, u vezi sa strankama šta je govorio? Šta je pisalo velikom crvenom farbom masnom na našoj zgradi? Ne znam, Dragane. Gledaj stranku kao Švabo Marku. Gledaj stranku kao Švabo Marku. Živio Tito, gledaj stranku, to je pisalo. Živio Tito i jajce, gledaj stranku kao Švabo Marku. Taj čovjek, ta poslovna gromada, bosanski Billy Mates, sve je preslika od Švaba. Jesu DDR-a. Ali su i oni Švabe. I to direktno od Angela Merkela. Angela se zove, žensko. Angelo. Šta? Angelo ili Angelo, kako su ga zvali. Tato njen, brate, ili Čača dolazio sa njom ovdje. Otecno da je Angela Merkel. Tako je, zato nas i nisu volili. Što su vidjeli kako mi živimo. Tako, ona su kako smo mi živjeli. Pa nije živio ni jedan socijalistički savez nigde na svetu. Tako. Kakva Kuba, kakva zajebancija. Ja sam bio bog otac u čitavoj Čehoslovačkoj. Sa dve one čarape, beti ove, ja sam uzimo da jedem. Šta hoće? Vangle. Ja sam Vangle kolačio. Ja sam Marjanović sarađivao sa njenim čačom. On je Marjanović izdiktirao sve šta treba da se radi. Ona bila dete, šta je ona, pjesti normalna. Ona bila devojčica. Djoko je 14 godina. Gdje ste vi? Ti se morao čuvati dok se nije dvojica dogodila. Mi smo išli na... Nisam morao ništa, ja sam se ponudio. Mi smo išli, ono bilo dete, mi vodili, išli mi na letovanje. Išli u Trogir preko firme. Mi imali u Trogiru u hotel, posle su nam uzeli. Kao dobili smo mi, u zamenu smo dobili nešto. Šta je ona znala iz dede? Šta je ona znala? Ona došla, ona 5 maraka je dao tata. 5 maraka za 14 dana, ja sam bio od juna do avgusta, ja sam do kraja ostao jer sam bio vodič. On je da 5 maraka u ruku, ona stisla ovako, neš da pusti. Sandali. 5 maraka za 14 dana u sandalama, sa do ovde zokne, sandale i asuru pod mišku i ti 5 maraka neš da pusti. Moraš neko da pustiš, neš da iziđe, neš da uđe, moraš da pustiš. Da. Idi uzmi Topolino crtani, bio ne na nemačkom. Sladoled, ćeš sladoled da ti uzmu Čika Đorđe. Ja dve ležetke uzmem. Nisam plaćao do duše, to je kod nas išao preko sindikata. Ja dve ležetke uzmem, s ove strane zabodem Coca-Colu, s ove strane zabodem vino crno, ja sam pio bambus, ležim ceo dan na plaži, ustanem samo kad mi se ždere sladoled. Meto, sveća kako se ono zove? Meto, uzmem u aparat, on napravi aparat, čitam sladoleda, iz bitolja, malaga, sladoled. Ja odvrnem, jednom prilikom, ja sam mislio da je grožnjica, ono bila muva, ugušila se. Ja pustim, ja ležim i a me to je držao i magare. Dok mi magare na stomak, na pupak nestane, ja ne prestajem da jedem. I ona je to gledala, i ona je videla da ja crn, kao Sandokan, Bog te ubio. Ja se uveče obučem, sikon sjakna sa premom od vuka, čizmice koralno crvene i iziđe. Ona kad je videla, ona ne mogla da veruje. Ona je mene pitala, jeste vi sa San Rema? Tako smo mi živeli nekad. Nismo mi navikli bili nam. Ali je Marjanović uveo odmah nemački sistem. Jeli? Ko sat? Ko sat? Ranio se ko sat. A šta se desilo? Kako, šta se desilo? Pa rekorderi smo bili te godine u Jugoslaviji. Bravo. Koliko smo smanjili čekanje, stranke da čekaju. Bez Slovenije. Šta? Bez Slovenije. Kako je Đoko, uključivala se i Slovenija ta? Mislim da je bez. Dobro, i? Pa kako ne bi onaj Vili Meršek, jeboga ti, pa sjećaš kako je ljut izašao sa konferencije? Ne sjećam se to. Pa kako se ne sjećaš, jeboga, bio ljut? Dobro, i? Pa smanjili smo, čovječe Božiji, čekanje na predmete u naših stranaka. Da? Sa 6 godina. Koliko se čekalo posleratno? Na pišljivih 27 mjeseci, drugi. Da. Čekaj, pa bravo. Bravo. Pa to su 3 godine. Pa šta? Pa 3 godine.
Pa jebote, pa čovječe, palo je za 100% i više od 100%. Da, mi je više bilo predratno. Čovječe, pa i ti si znao. Ti se strpiš 3 godine. Šta? Jer si ušao si onda u krug. I čim je tebi, ako si uzao 17.8.72. Pred tebi je 17.8.75 ili 18. nebitno, ili ti je na adresi, ili ti je ovdje dođeš na ručno preuzimanje. Pa je li tako bilo? Tako je. Pa mi smo prvi uveli luksuzne čekonice za stranke. Koliko smo mi njih poštovali. Mi smo uzeli nove luksuzne čekaonice za njih. Tu su bile luksuzne, najluksuznije u staroj Jugoslaviji, uključujući i Sloveniju. Neonska Čekaj. Svjetla su. Neonska bila. Prvi uveo u Jugoslaviji pre Slovenije. Ja tražio da mi se donese punjeno sa gasom. Ja tražio. Znači, računaj na Balkanu da nije bila novija čekaonica. Presvlake od kože, i to koža, boks, svinska boks koža je izvrnuta, presvlake bile za sedišta, da kad sednu da mogu da se uvale. Svaki imao ovdje svoju pepeljaru, tad se pušilo na angro. Svi su sedeli, imali svoje pepeljaru. Znaš šta su uradili? Ne znam. Da. Prvi dan su ukrali 2 sijalice. Drugi dan sve ostale. Da. Četvrti dan su gasili cigarete da vide da li je prava koža. O, da vidimo, da li će da pukne, da li će da pukne. Mostrovaš. Pa ja sam zbog njih morao, jer sam povratio dušu svoju jedno jutro, jer ja ujutru, znaš da ja ujutru, odem da namažem ono moje. I ja kad sam otišao ujutru da namažem ono moje, da mi treba minut mira, ne treba mi više. Znači, samo na prsti da namažem, toliko mi mira treba. Ja ulazim, njih dvojica okrenuli naopako, su bili čučavci. Čučko iz Mladenovca keramike. Kec. Čučko jed kec. Čučko kec. Njih dvojica ovako. Naopako, sve sam ispada. Baš je bio porođaj. I ja kažem, pa je li moguće ovo? Ti to moraš onda drvenim džogerom vratiti. Džogerom aj vrati to u rupu. Unutra. Ja odem u Mladenovac kod onog inženjera njihovog. Todorović. Todorović kaže, molim vas, napravite mi da ima stopala, kažem, genijalna. Mm. To se prodalo, mi smo u Norvešku. Čučko 2, koji ima otisnuta stopala. Pa da znaju da ima stopala otisnuta, da znaju gde da stave noge kad seru. Samo to... Džoko toliko komada uzo da su oni nama besplatno. Bez dodatnih para isporučili po brojima cipela. Da, mi smo imali WC ženski 36, 37, 38, muški 39, 40, 41, 42, dalje nije bilo, bosanaca. Ja ne mogu ovo više, slušaj vas, izvidjavam. Znači, da, bili ste Ritz hotel, a jeste, a sad slučajno nema ništa. Šta jeste imali? Jeste imali i stjuardese i catering, jeste imali i kožna sedišta, mislim, jeste imali klima uređaje? Pa imali smo klima uređaje. Šta, dobro, jeste imali, sad smo dobili bili. Pa nismo tu u onoj čekaonici, razumiješ ti, a je bilo u kancelariji. I to je on lično tražio. Razvedem. I ja sam bio protiv toga, da ti ja kažem, ja sam rekao, ja sam bio šofer. Ja sam rekao, druže, direktore, financijski, ne možete to, ne. Pa nismo mogu ništa, seljačina. Razumiješ ti, ne, ali nije to bilo sad da bude udobnije ljudima koji smo radili, da kažem sa stranom. Pa zbog njih, čovječe. Stranak. Koga zbog stranaka? Pa to je stigla američka klima uređaj, to se zid mora izbijati. Ja smo i boboljusak pijucima morali izbijati, čovječe, dragi. Zid da postavimo pa kjer. Pa to kad povuče struju, pa to se čovječe treperi pola zmajovne ulice. Pa šta je tebi? A da? Ali ne zbog nas, zbog njih. Kad uđe ovdje, da ne budu znojavi, da ne smrde. Ma nisu cijenili ni samija što im je bio tu u kavezu. Ma. Mislim da su cijenili. Koga ste držali u kavezu, pobogu? Samija tog. Ko je Samija? Majmun. Do njega Đoko iz Afrike. Čimpanzo pravi. Pravi čimpanzo. Ko od Johnnya Weissmillera onaj. Mislim, isto takav. Simpatičan. Jako simpatičan. Jako sam ga i voleo. Donao sam ga iz Čada. Jer ja sam mogao da donesem iz Afrike šta sam teo. S papirima sve. Sa papirima. Donao sam ga zarad stranaka. Sve računajući, hajde da im učinim. Majmun je smešan. Da ga dovedem, treniranog cirkuskog majmuna iz Čada, pravog čovekolikog šimpanzu, crvenog s onom guzicom, neka mu se smeju kad već nemamo televizor, jer mene su odbili za televizor. Ja sam išao kao predstavnik pokrajine u Savin dom, Save ovoga Beograda, na 17. kongres CKSKS Srbije,
gde nije bila Jugoslavija, ali smo mi bili pozvani da prisustvujemo ispred pokrivlja. Ja sam tražio i rekao, molim vas, fali nam jedan televizor, tad nije bilo televizora da se kupi na svakom uglu, da imamo mi, da ga stavim u čekaonicu kad stranke gledaju. To ja kažem pred svima, to ja kažem pred svima. Ja nisam jebavo to ništa, niti sam ja ikad čuto, niti sam ja se sakrivali i bio da kažem svoje mišljenje. Ja kažem, moje mišljenje je, treba mi televizor. Ne za mene lično, možda ću ga nekad pogledati jer se otvorila radio televizija Novi Sad, treba mi za čekaonicu za moje stranke. Ali, o, Severna Iredenta, naš televizor imamo jedan, jedan televizor u Pirot. O, nećemo dati ništa gore, Duronjski. Kažem, što si, čega ti to pita? Čega ti ima da govoriš? Čega sedi? Sedi! Veselino se okrenuo kao puši na drugu stranu.